Sve dobrodošli, kako ste putovali to, izbaci se. Pa dobro, imali smo direktno let malo ranije, ali sve proteklo u dobrom redu, samo očekujemo sobe da nam daju i za razliku od toga sve ostalo ok. Nije baš praksa da se ovako dočekuju na prvenstvu Amerike. Pa nije, ali Budi motiv. eto, za sve postoji prvi put. Pokušat ćemo da izignorišemo to i da odemo da spavamo malo do ručka, da se odmorimo jer večeras se ćemo trenuti. Lično si nestrpljiv pred duel, pred tvoje novo veliko takmičenje. Preskočio si svetsko, pa si nestrpljiv. Nisam nestrpljiv, mislim da su nam potrebni još danas i sutra da malo i vidimo halu i da osjećamo i halu i lopte i parket. Mislim da će nam dobro doći 2 lakša treninga i da dočekamo maksimalno spremni protiv Španci. Lično kako se osjećaš? Dobro, sve. Španci, veliki izazov na startu. Pa jeste. Ako ne i glavni favorit za osvajanje, ali da bi bio najbolji moraš njih da pobediš i jednostavno možda bude i dobra i loša stvar, ali mislim da smo imali dovoljno vremena da se pripremimo. Još imamo vremena, kao što sam rekao, da pripremimo tu utakmicu, tako da bit ćemo spremni. Kako gledaš na grupu? Skup sve kvalitetnih ekipa sa dosta NBA igrača. Da, pa teška, najteža grupa sigurno na prvenstvu. Svi su došli u jakim sastavima, osim da kažem Islanda koji je da kažem outsider u toj grupi. Ostale ekipe imaju po par NBA igrača i bit će jako teško, ali mi moramo budemo svesni da smo mi drugi na svetu, da smo prošle godine napravili sjajan uspeh i da sada druge ekipe gledaju kako nas voli, tako da moramo budemo spremni, idemo iz utakmice. Hvala. A to? Hvala. Hvala. Samo da dobijemo stop. Yes.